Ukrajina mora da pristane na mirno rešenje i prizna ruski deo svoje bivše teritorije kako bi što pre prevazišla međunarodnu krizu, napisao je Tarcisio Gazzini, profesor međunarodnog prava na Italijanskom univerzitetu u Padovi, u članku za Financial Times, a prenose RIA Novosti. Došlo je vreme da se razmotri pitanje konsenzusne revizije ukrajinskih granica, rekao je ekspert. Prema njegovom mišljenju, Ukrajina treba dobrovoljno da pristane na reviziju sopstvenih granica, jer je to jedina moguća alternativa neprijateljstvima. Takva opcija može indirektno da zadovolji interese svih strana, naglasio je Gazzini. Sporazum iz 1981. kojim je okončana kriza u američko-iranskim odnosima dobar je primer pravnog i političkog kompromisa koji države mogu da naprave kako bi pronašle izlaz iz nerešive situacije, rekao je on. U nedavnom intervju za Financial Times ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitri Kuleba rekao je da pristalice rešavanja konflikta diplomatskim putem ima svuda, u Vašingtonu, Berlinu, Parizu, Londonu, a neuspeh ofanzive koju planiraju oružane snage Ukrajine samo će ojačati njihovu poziciju na zapadu i prekinuti vojnu pomoć Kijevu. Istovremeno je ponovio da Kijev neće govoriti o teritorijalnom integritetu zemlje.